Poštovani gledalci, večera se posredstvom čuda tehnika družimo sa jednom izuzetno uspešnom devojkom koja je za veoma kratko vreme postala uzor našoj deci. Sportski šampion, najlepša od svih sportistkinja, a tako plemenita, tako jednostavna, skromna, velika i samo naša, jedna jedina, četvrta teniserka sveta, njena ekscelencija, ambasador UNICEF-a, Ana Ivanović! Dobroveče, Ana. Zaista mi je žao što nisam mogla da dođem u studiju, ali evo, družimo se ovim putem. A nadam se da ćemo narednog puta i uživo. Sećaš li se tvog prvog susreta sa teniskim raketom? Sećam se, za peti rođendan mi je tata doneo mali teniski raket i to je bio jedan od najlepših momenta u mom životu. Imala si samo 4 godine kada si izrazila želju da kao velika živiš u hotelu. Ili po sredi vidovitost ili upornost? Da, sećam se tog momenta sa bakom i dekom. Sam bila na planini na odmoru i zaista sam uživala da budem u hotelu. Tako da ja mislim da čak malo ima i vidljivost. Kako je slatka. Da li je istina da si sama, kada si imala samo 5 godina, mami Dragani i tatu Miroslavu donela broj telefona učitelja tenisa i rekla da hoćeš da te upišu u školu tenisa. Kako si došla do tog broja telefona? Ajde, kaži. Da, još sa 4,5 godine sam gledala tenis na televiziji. Jako mi se svidela Monica Seles i bila je reklama za teniski klub 25. maj. Ja sam taj broj zapisala i donela roditeljima i forsirala i da me upišu u tu tenisku školu. Je li tako i sa momcima? Vidiš nekoga na televiziji, nabaviš njegov telefon, daš mami tati, sve je gotovo, je li? Nije, to je malo drugačije ide. A tvoj deda Milovan je izgleda najveći prorok. Jednom je rekao, šta osma kad može da bude prva? Ona je na džeda, vidi se da je junačka krv, a? Jeste, nadam se da jeste. To mi je veliki cilj, tako da se nadam da ću uspjeti da dostignem taj cilj koji sam zacrtala. Je li istina da obožavaš neke ekstremne sportove? Da, volim ekstremne sportove. Naprimjer, ne znam koliko je to ekstremno, ali volim da surfujem, što me je naučio moj kondicioni trener. Aha. Je li imaš neku zanimljivu anegdotu sa teniskih terena? Obično su teniseri namršteni, koncentrisani. Imaš li neku anegdotu, neku šalu, nešto? Pa kad sam na teniskom terenu, dosta često se šalimo sa trenerom i sa kondicionim trenerom i uvek imamo neke naše šale, da kažem, ali nešto što je stvarno ostavilo utisak na mene je sada kad su mi u Madridu doneli tortu za 20. rođendan posle mog meča. Šta je najljepše što ti se desilo u sportskoj karijeri, a šta bi želila da zaboraviš i da se nikada ne setiš toga? Naravno, kroz čitavu karijeru ima dosta lepih momenata, kao i onih manje lepih, ali nešto što je ostavilo na mene utisak je finale Roland Garrosa, a nešto što bi stvarno želela da zaboravim i ove godine je turnir u Majamiju kad sam izgubila u prvom kolu, tako da nadam se da će biti bolje sledeće godine. Dobro, a ima li neki momak, neka simpatija, neki momak, neki mister idealan? Šta bi ovi sadašnji momci trebali da vežbaju, da se oblikuju, u kom pravcu da idu, da bi se dopali Ani Ivanović? Da, uvijek ima neka simpatija tu i tamo, ali teško je opisati nekog idealnog momka, ali mora da bude inteligentan i da ima neki cilj u životu, a volim i visoke momke. Čekaj, Ana, pa to su 3 momka. Spremite se, momci. Ovo je bila Ana Ivanović.